Darija, još jednom dobar dan, dobrodošli kod nas u kliniku. Ja sam dr. Matejin, da se ovako zvanično upoznamo. Na početku, da li si razmišljala o obliku i veličini implantata? Što se tiče veličine, bitno mi je da budu u skladu sa mojim telom i razmišljala sam između okruglog i anatomskog oblika da bih preradila okrugli oblik. Koliko si mi rekla ranije, čuo sam da dosta vežbaš. Pozabavit ćemo se tim pitanjem zato što oni koji su aktivni u vežbanju imaju neke svoje specifičnosti, a to ću ti objasniti. Drago mi je da si odabrala okrugle implante, jer anatomski implanti nisu baš najpogodniji za one koji puno vežbaju. Zanima me koliko traje intervencija i koliko traje samo oporavak kad ću moći da se vratim fizičkim aktivnostima, teretani, društvenom životu, da šetam i kao što je bilo i pre operacije. Dobro. To sve pacijente interesuje. Operacija traje oko sat vremena, sat i 15 minuta. Radi se u opštoj anesteziji, znači pacijent potpuno bez svesti spava u tom momentu i ne osjeća nikakve bolove, niti zna da se išta radi, tako da operacija sama ništa ne boli. Posle operacije javljaju se bolovi koji su manji ili veći i to je dosta individualno i pacijenti ih različito doživljavaju. Mi koristimo jednu specijalnu tehniku blokada rebarnih živaca, tako da omogućujemo našim pacijentima da imaju mnogo manje bolova u samom postoperativnom periodu nego bez te blokade. Tako da očekujem da neće biti jaki bolovi, da ćeš vrlo brzo u narednih 2 ili 3 sata moći da ustaneš iz kreveta, da prošetaš, da odeš do toaleta, a da ćeš već u popodnevnim satima 4-5 sati posle operacije moći već da ideš svoje kući. Što se tiče nekog dužeg oporavka, vremenski oporavka, to je činjenica da pravimo jednu kontrolu za 7 dana i drugu za 14 dana. Na tim kontrolama radimo i previjanja. Već posle prve kontrole moći ćeš da se tuširaš i to će biti. Moram da naglasim da ćeš morati nositi ovaj naš specijalni grudnjak za posle operacije u obliku steznika, grudnjak-steznik, narednih mesec dana non stop. I u tih prvih mesec dana neće biti vežbanja, neće biti aktivnog vežbanja, moći ćeš da hodaš, da funkcionišeš, već posle nekoliko dana moći ćeš da izlaziš, da se družiš, ali što se tiče vežbanja, prvih mesec dana je predviđeno mirovanje. Posle tih mesec dana počinješ sa teretanom, ali vrlo postepeno i polako, da bi nakon 2 meseca od operacije mogla da uradiš sve ono što si mogla da radiš i pre operacije. Jedan od razloga zašto sam došla, pored povećanja grudi, je to što mi je ceo život smetalo i na oko sam videla da imam neku asimetriju u grudima. Dobro, asimetrija je vrlo česta pojava kod pacijentkinja. Nekada ume da bude jako blaga, nekada bude naglašena, a može da bude i velika. U svakom slučaju, tokom pregleda ustanovit ćemo kolika je asimetrija i kako da je najbolje ovom operacijom prevaziđemo. Postavit ćemo ili izabrat ćemo različite veličine implantata u zavisnosti od potrebe za jednu i za drugu stranu i pokušat ćemo da dobijemo što je moguće bolju simetriju na kraju kao definitivan rezultat. U situacijama gde postoji asimetrija, efekti umeju da budu stvarno jako, jako lepi. Zanima me da li ugradnja silikona može uticati na dojanje bebe jednog dana? To je dobro pitanje i mnoge pacijentkinje koje dolaze imaju puno zabluda o tome. Implanti se postavljaju ispod žlezde ili ispod mišića i apsolutno nisu u dodiru sa mlečnim kanalima. Nemaju nikakav uticaj na stvaranje, na količinu mleka, niti na bilo kakve druge probleme koji se mogu javiti. Nema problema tokom dojenja sa implantatima. U velikim studijama dokazano je da implanti nemaju nikakav uticaj na kvalitet i količinu mleka. Jedino što kod dojenja moraju svi biti svesni, svi pacijenti, da grudi mogu da posle dojenja ostanu iste kao što su i bile pre dojenja, mogu da usahnu i da se smanje, a mogu i da se povećaju i da ostaju značajno veće. U nekim situacijama se grudi opuste, u tim situacijama se kasnije, kada se završi sa rađanjem i sa dojenjem, mogu uraditi operacije za tezanje grudi
ili ukoliko su grudi usakle, kasnije se mogu staviti veći implanti da bi popunili onaj višak kože koji se stvori nakon dojenja. Tako da ćemo uraditi jednu probu, uzet ćemo sajzere, implante koje ćemo ubaciti u grudnjak i gde ćeš ti moći sama da vidiš i da odrediš šta je to što tebi najviše odgovara i što ti se najviše sviđa. Na početku da kažem da ja najčešće koristim Mentor implante, koji su po mom mišljenju najkvalitetniji i najbolji. Ovo je jedan primer okruglog Mentor implanta za koji smo se dogovorili da bi tebi najviše odgovarao zbog vežbanja. Mentor daje garanciju doživotnu garanciju za svoje proizvode iz prostog razloga što je siguran da su kvalitetni i da neće biti nikakvih žalbi na njih, tako da svaka pacijentkinja dobije svoju Mentor karticu, Mentor Promise ili garanciju, na kojoj su nalepljene nalepnice iz svakog implantata, tako da u svakom momentu svaka pacijentkinja ima sigurnost da bilo šta da se desi ili ruptura implanta, što se jako retko dešava, ili stvaranje kapsularne kontrakture, što je isto tako jako retko, može da računa na ovu Mentor garanciju. Pošto smo se nekako odlučili za veličinu, da probamo ovu veličinu, mala razlika između implantata, asimetrija koju si spomenula da imaš, sad ćemo ubaciti veći implant u ovu levu stranu. Molit ću te da mi pomogneš samo da to upakujemo. To je to. I ovaj manji implant u ovu desnu stranu gde ćemo imati neki utisak o tome da li je to ili nije. I dosta pomaže ako se obuče majica preko sada i da se vidi da li je to što očekujemo. Sad, da li je to dobra razlika ili ti pogledaj pa sada proceni da li sad primećuješ da je razlika anulirana ili da li su sad grudi podjednake veličine? Podjednake. Podjednake, dobro. Mislim da je ova veličina potpuno u skladu sa tvojom figurom. Gledamo ramena, širinu grudnog koša, struk, kukove. Vidimo da implanti ne izlaze iz širine grudnog koša, što znači da su u granici nekih umerenih implantata. Nisu prešli u velike, nisu prešli u ekstra velike. Potpuno su umereni, naglašeni umereni implantati za tebe i za tvoju figuru. Darija, dobar dan. Ja sam doktorka Peković, anestezijolog. Vi ste naš eventualno pacijent, je li tako? Ono što je potrebno jeste da za opštu anesteziju budete pripremljeni. To bi podrazumevalo da uradite određene laboratorijske analize i da sve te analize i jedan internistički pregled, kada sve to bude bilo gotovo, donesete do nas ili nam pošaljete putem Vibera ili na neki način i onda bismo se detaljno dogovorili o svemu. U principu potrebno je da budete zdravi, ali ako imate neki zdravstveni problem, trebalo bi da on bude doveden po vas u optimalno stanje. Znači, u suštini samim tim svi rizici anestezije praktično budu dovedeni u prihvatljive razmere, znači budu minimalni. Evo, stigla je taj dan, ja sam se istuširala, spremna sam za anesteziju i operaciju, svi su jako ljubazni,
Malo imam još tremu, ali to je verovatno strah od nepoznatog i nadam se da će sve brzo da prođe. Danas je 2 nedelje od operacije i skinuli smo poslednje flastere, znači možeš ovih dana za dan, dva, znači možeš se normalno tuširati, kvasiti, kao što si do sada, samo sada bez flastera. Do kada ću morati da nosim ovaj grudnjak i da li ću moći da ga skinem kad idem na neko dešavanje ili da obučem samo majicu, pošto jedva čekam da vidim finalni rezultat. Grudnjak, ovaj specijalni elastični grudnjak koji se nosi posle operacije, predviđen je da se nosi prvih mesec dana kontinuirano, non stop. Skida se samo kad se tuširaš ili eventualno dok se on opere i vraća se nazad. No, uvek se može napraviti izuzetak, pa za neku specijalnu priliku, na primer, dolazi nam Nova godina, možeš obući majicu bez grudnjaka ili haljinu bez grudnjaka u toj novogodišnjoj večeri. Preporučljivo je da se grudnjak nosi punih mesec dana, a posle isteka tih mesec dana ne mora se nositi ovaj grudnjak, može se uzeti bilo koji drugi, samo ne bi trebao da ima žice u sebi i to tako narednih 3 do 6 meseci, pošto bi žice mogle da dekubitiraju, da nažuljaju ožiljak i da naprave malo problem sa ožiljkom. Znači, grudnjak treba nositi ovako kako je predviđeno i da obavezno ovakav ili ovaj, ili sportski grudnjak koji je dosta čvrst, elastičan, ali čvrst, u toku vežbanja u teretani. Pošto prvih mesec dana nećeš vežbati, kada počneš da se vraćaš u teretanu, obavezno nosi grudnjak u toku vežbanja. Draga Darija, ovo je bila poslednja kontrola, posle 2 nedelje od operacije. Naravno, imat ćemo neku kontrolicu i kroz 2-3 meseca da vidimo kako su se implanti namestili, kako su legli i kako definitivno izgledaju. Izgledat će još bolje nego što sada izgledaju. A ova druga nedelja je kraj naših redovnih pregleda i previjanja. Posle ovog pregleda možeš krenuti sa korišćenjem krema protiv ožiljaka. Kreme se nanose obično 2 puta dnevno, ujutro i uveče. Možeš odabrati neku od krema koja se tebi bude najviše svidela i moraš je koristiti u narednih nekoliko meseci. U tih narednih nekoliko meseci radit ćeš i masaže grudi. Masaže grudi se rade da se ne bi stvorila prevelika kapsula oko implantata i u mnogome će pomoći da grudi što pre zauzmu svoj konačan položaj i oblik, da se koža opusti i da bude onako kako treba da bude i kako smo želeli. Naravno, ja sam zadovoljan na ovoj kontroli kako izgledaju tvoje grudi, to je kako smo uspeli da korigujemo asimetriju koja je bila u startu i siguran sam da će to biti jedan jako lep rezultat, da niko neće ni moći da pretpostavi da se ikada imala asimetriju, sada će to biti vrlo ujednačene dojke i mislim da ćeš biti jako zadovoljna sa tim. Ćao devojke, dobrodošli u moj prvi video. Tema o kojoj ću vam pričati danas i što sam vam obećala i što sam imala želju da vam približim je povećanje grudi. Ne bih da dužim mnogo, tako da ću da vam ispričam stavkice koje su najbitnije i pitanja koja su mi stizala u inbox na Instagramu od strane devojaka, znači povećanje grudi, kakav je bol, da li je podnošljivo od 1 do 10, sad bih mogla da kažem 6-7,
Ali da ste me pitali to, drugi dan rekla bi da sam znala da ovako boli, ne bih radila. No, šalu na stranu, prva 4 dana su malo teža, dobijate antibiotike i lekove protiv bolova. I neću da vas lažem, ali su podnošljivi i verujte mi, kako se već odlučite, ako imate toliko želju da promenite to na sebi i ako vam to predstavlja neki problem i činili biste se, osjećali biste se bolje sa tim i promenili bi nešto na sebi. Znači, bilo to operacija nosa, grudi, ušiju ili ne znam ja, treba to da uradite. Danas je 20. dan nakon operacije, prsluk mogu da skinem, ali preporučivo je da se nosi najmanje mjesec dana. Sad ću vam pokazati kako on izgleda. Znači, to dobijete u klinici nakon operacije. Evo ga. To. On vam drži grudi. Ova moja kosa, znači, ne mogu je ukrotiti. Pauza. Mogli ste već da ispratite u videu što smo snimali Q&A sa doktorom i anestezijologom. Znači, to je bio neki edukativni video. Ovaj video vam ja sad pričam onako svoje iskustvo nakon što je sve prošlo. I kažem vam, najviše što je mene brinulo, znači kad je sve prošlo je kada ću se vratiti treninzima, kada ću moći da šetam. Verujte mi, kako su dani odmicali, bilo mi je sve bolje. Znači, prva 3 do 4 dana je bilo jako teško. 4. dana pa do dana prve kontrole i previjanja mi je bilo podnošljivala se, ali sam i dalje bila onako ukočena i štedjela sam se na neki način. Znači, pričat ću ono samo što ja znam, čega se ja sjećam. I soba, tu sam se istuširala, pripremila za operaciju. Pred sam operativni zahvat, znači prije nego što sam ušla u salu, otišla sam još jednom da razgovaram sa doktorom, da odredimo veličinu implantata, da li sam 100% sigurna na taj poduhvat, da li je to stvarno moja želja. I oni su mene uveli u operacijnu salu, legla sam na leđa. Pomoćna sestra mi je stavila mi je bloniru i čega se sećam jeste da su mi rekli da mi sad daju neke antibiotike i uspavali su me. Ne sećam se više ničeg. Sljedeća stavka koja se sećam je da sam se probudila u sobi, znači bila sam obučena u ovaj specijalni prsluk, znači sad ću da vam pokažem. Evo ga, to. I njega nosite, obavezno se nosi prvih mjesec dana, o tome ću da vam pričam posle. Bila sam obučena, bila sam u odeći, nakon operacije, znači u onom plaštu. I bila sam sva smirena, srećna što je sve prošlo ok, što sam se probudila. Šalu na stranu, samo mi je laknulo, ali bolovi su već bili prisutni. Znači, osjećate kao da, kako sam na drugarici rekla, kao da vam solon seo na grudi. Dobila sam čaj da pijem 2 sata nakon što sam se probudila. Operacija je trajala 1,5 sata vremena, otprilike, 1 do 1,5 sata. Nisam gledala na telefon. Javila sam se svojima da je sve prošlo u redu. Znači, ja sam puštena kući u 4:30, isti dan. Vi imate opciju i da prenoćite u klinici. To se dodatno naplaćuje 100 €. Ali ja nisam imala potrebu jer sam se osjećala da mogu da idem i imao je ko da me pazi kod kuće. Znači, bitna stvar je da ne možete same. Koliko vi god govorile mogu same, nećete moći same da ustanete iz kreveta prvih nedelju dana, da obavljate najosnovnije fizičke aktivnosti dnevne. Znači, ja sam skontala da mi je više prijalo da sedim nego da ležim. Znači, nije mi bio pritisak, drugi mi nisu pravili pritisak, nego kad sedim, bilo mi je lakše, tako da moja preporuka vam je, ako budete imali operaciju, da
Sedi. Prvu kontrolu sam imala nakon 7 dana, znači nakon prve kontrole sam se osjećala lakše, kao što sam vam rekla, jer smo radili to previjanje i doktor je, znači, cedio taj podliv, moram reći cedio jer ne postoji druga reč, ali verujte mi, nije ništa strašno. Od 7. do 14. dana baš mi je znatno bilo sve bolje i bolje. Znači, 2 nedelje nakon operacije ja sam došla kod doktora, normalno sam legla na krevet za previjanje, skinuli smo plastere, doktor mi je objasnio kako da omasiram grudi, znači to je jako bitno. 2 nedelje nakon operacije ti možeš da se tuširaš, znači normalno, bez ovog brushaltera prsluka što se dobije od klinike, njega nosiš preko dana, ali možeš da se tuširaš. Ostale su mi krastice i to sad mažem sa kremom protiv ožiljaka, a konci se razgrađuju sami, znači oni nisu vidljivi, nego se razgrađuju kroz organizam. I to mi se jako svidelo jer sam ja jako gadljiva na krv i na iglu i na sve to. Eto, to bi bilo to. Mogu da kažem da sam se ja relativno oporavila. Imate sve moje preporuke za kliniku Olimp, ostavit ću vam je u opisu. Također možete vidjeti na mom Instagram profilu u highlightovima kliniku Olimp. To bi bilo to. Nadam se da vam je ovaj video bio od koristi i uživajte. Ćao! Ćao svima, evo mjesec dana nakon operacije sam se vratila trenicima koji su malo manjeg intenziteta nego inače, ali iz dana u dan sam sve bolje, tako da možete pogledati jedan deo mog treninga. To bi bilo to. Imate sve moje preporuke za doktora Predraga Matejina i ceo tim klinike Olimp. Vidimo se, ćao!